proširenje Evropske unije na zemlje Zapadnog Balkana, Ukrajinu, Moldaviju i perspektivi Gruziju interesuje... Interes je Brisela. Interes je Brisela, a smatra nemački kancelar Olaf Scholz koji je u Pragu zatražio reformu Unije. Prioritet nove vlade Srbije biće Kosovo i Metohija i energetika, kaže mandatarka Ana Brnabić. Ove i ostale vesti iz zemlje i svetu u prelistavanju štampe komentarišemo sa Suzanom Grubješić iz Centra za spoljnu politiku i Robertom Čobanom, predsednikom Color Press grupe. Poštovanje, dragi gosti. Dobro jutro, gospodine Grubješić, niste nam davno bili. Poštovanje. Poštovanje vama. Kako ste? Dobro. Kako ste vi? Evo, odlično. Jel, nema zastoja od novog? Pa ima malo, da, malo sam kasnije, ali stiže se. A to ga stavno pitaš, i prosim, pusti ga pitao. Dobro. Pa nije čovjek da kasnije, ali stavno stavno to sad. Čovjek putuje. Znaš kako je, mi smo jutarnji program, da ljudi, možda će neko da putuje, možda... Šta ćemo prvo? Dame imaju prednost, gospođo Grubješić. Olaf Scholz priprema novi sastanak Vučića. Vučića i Kurtija. Ali još važnije, priprema i reformu u Evropskoj uniji. Tako je. Pa ne priprema samo ono. O onome što on priča, Macron govori već godinama, da treba da se pređe na odlučivanje kvalifikovanom većinom u spoljnoj politici. Šta to konkretno znači? Ako nekog interesuje da sazna, u mnogim oblastima je Evropska unija već prešla na odlučivanje tom kvalifikovanom većinom, pa tako za savjet, ako predložite neku odluku, zakon, dovoljno je da glasa 55% zemalja članica od 27, ali koje imaju 65% stanovništva. Dakle, to je ta proporcija. Spoljna politika je bila izuzeta iz toga. Tu se odluke uglavnom donose konsenzusom jednoglasno. Pošto je proširenje deo spoljne politike Evropske unije, reforma u tom pravcu bi značila da u buduće bi se otklonilo opasnost ostavljanja veta na neke odluke, proces proširenja bi išao brže i to u teoriji jako lepo zvuči, ali u praksi da bi se došlo do kvalifikovane većine, do prelaska na taj sistem, opet mora postoji jednoglasnost. Znači, ja se svi saglase, od sutra ćemo da pređemo na ovaj sistem odlučivanja. A onda tu su i temeljni ugovori Evropske unije kojim treba se menjaju. Pa sad to nije sveto pismo. Moglo bi da se menja, ali imate onda problem što bi neke zemlje članice neke druge oblasti menjale. Dakle, vrlo komplikovan proces. Ako postoji volja dve vodeće, Francuske i Nemačke, da se to uradi, šanse su veće, naravno. Ali u nekom kratkom periodu mislim da nije izgledno da će do toga doći. To je važno pravilo da svaka zemlja može veto da poništi. Može, tako je. Neke odluke. Da stavi veto. Većinu odluka. Pa većinu odluka. Stavi veto. To ne odgovara prelazak na tu kvalifikovanu većinu malim zemljama, ovim takozvana nova Evropa, ove istočnoevropske zemlje, pošto one tu iz tog prava veta, odnosno zaustavljanja nekih odluka, crpe tu neku svoju snagu i osjećaju se jednako kao sa ovim starim članicama, zemljama, osnivačima članicama Evropske unije. Ako se to oduzme, bit će preglasavanja, naravno. I onda vrlo je teško ubediti ove istočnoevropske da to treba se rati. A šta je sa ovim da Scholz kaže i Ukrajina i Moldavija i normalno pre svega Zapadni Balkan, a u perspektivi i Gruzija. Je li to dobro za nas ili nije dobro? Pa to je deo plana da se evropski prostor zaokruži, da se ta i evropska politička zajednica i sve to da se zaokruži u jednu celinu. Ali za nas nije dobro da se mi stavljamo u istu ravan sa zemljama koje su, evo, sticajem nesrećnih okolnosti, ruskom agresijom na Ukrajinu, dobile šansu da postanu kandidati. Pre toga nisu imale ni evropsku perspektivu, nije bilo priče o tome da će se Ukrajina, Gruzija, Moldavija, to istočno partnerstvo ikada priključiti Evropskoj uniji. I sad su Moldavija i Ukrajina kandidati, a na primjer Bosna i Hercegovina nije. Pa to je jedan od paradoksa i jedna od tih užasnih grešaka u suštini koje Evropska unija pravi svesno, nesvesno, gurajući ovaj region na marginu i ostavljajući ga na margini. Ja bih rekao da što se tiče te evropske perspektive,
nekako nije to neka velika tema ovde u Srbiji. Pa nije tema, ali ja sam... Kosovo, energetika... Razmišljao sam baš dolazeći danas i listajući štampu u kolima iz Novog Sada, kako ste rekli. Da li, evo baš, Suzana u studijima sedi, razgovara i bavi se tim profesionalno i aktivno godinama, da li naše društvo, mislim da je to osnovno pitanje za nas, na stranu sad Gruziju i Moldaviju i Ukrajinu i njihove okolnosti, da li naše društvo zaista želi da uđe u Evropsku uniju? Ja mislim da je ovo moment da mi to pitanje postavimo. Znači, mi smo stalno u situaciji da vlast, gledajući naravno rejtinge i gledajući istraživanje javnog mnjenja, čini neke ustupke, kao u slučaju sad ove, vidjet ćemo da li zabrane ili preporuke ili molbe da se Pride ne održi, čini neke ustupke desnim ili populističkim snagama. I to ne samo ova vlast, i prethodne vlasti zadnjih 20 godina. I da društvo stalno iz godine u godinu klizi u tom drugom pravcu. I zaista, zašto bi vlast postupala drugačije od onoga što misli većina stanovnika? Ja sam uveren da u ovom momentu većina stanovnika je protiv Prajda, Europrajda, većina stanovnika podržava to što Rusija radi u Ukrajini. Mi smo došli na razne načine do tog stanja. I ako mi kao društvo, možda nama nije sudbina da budemo u Evropskoj uniji, možda mi ne moramo da budemo. Možda mi možemo da budemo izvan toga. Suzana se neće naravno složiti. I ja, i Suzana, i mnogi drugi otrca smo jezike u studijima pričajući proevropsku priču. Ali možda naše društvo i građane Srbije to ne žele. Možda oni žele da snose konsekvence toga što neće ući u Evropsku uniju. Možda im je milije to nego, ne znam, da deca mogu da se školuju u inostranstvu, da rade u inostranstvu, da dolaze strane investicije. Hajde da tu postavimo pitanje. Zašto stalno prebacujemo lopticu, Evropa nas uslovljava, hoće ući Gruzija, hoće... Baš me briga i za Evropu, i za Pride, i za Gruziju, i za Moldaviju. Da li mi kao društvo stalno teramo svaku vlast da na kraju se povlači pred tim nekim snagama, da vidimo da imamo otvorene govore mržnje. Pa tu su razni delovi društva. Ne bi ja to nazvao, vidio sam naslov Moskva na daljinski upravljanje. Kakva cena Moskva? Naravno i Moskva ima... Spremio već. Da, spremio, vidio sam. Čekaj, izvini, ako nose Dražine i Putinove slike... A šta vi mislite da neko iz Moskve treba... Ja mislim da se Draža prevrće u grobu. Gde god da moj grob. Ja mislim... Ne, neko je rekao... Draža se prevrće, a Putin verovatno isto kaže, alo bre... A ne, živi su... Šta, on je kao KGB komunista, voli Dražu Mihajlovića. Ne, voli da mu se odnose slike sigurno tu. Ne, ali pored Draže. Tu na svakoj fotografiji ima milion paradoksa. Neko je napisao KGB-ov bivši oficir, regrutuje Čečene, muslimane, protiv pravoslavaca, Ukrajinaca. Mislim, mogu da zavisim koja je konfusija u glavi tim ljudima. Ali ti ljudi su zaista protiv, je li tako, Prajda, za ono što Rusija radi u Ukrajini, protiv gomila nekih drugih stvari. I to postaje nekako, ako pogledate i društvene mreže, i komentare, i priče ljudi, to postaje nekako sve masovnije i masovnije. A da li se država vodi, ozbiljna država? A oni koji vode državu imaju mnogo više informacija nego običnih građana. Naravno. Uključujući i nas, koji smo malo više obavešteni, ali svakako ne tako. Je se vodi država na osnovu istraživanja javnog mnjenja ili na osnovu onoga što kao program kažeš na izborima i pobediš ili izgubiš? Naravno... Ali ne može se odbaci mišljenje. Ne, naravno ne može se odbaci, naravno što ako ona u kontinuitetu tako. I ako mediji u kontinuitetu to stvaraju. I sad... Sami od sebe. Ne, naravno ne sami od sebe. Ta vrsta, ta greška se desila Borisu Tadiću. Kada je mislio da može da kontroliše neke procese i dodvoravao se nekim populističkim elementima i prošao 2011. i 2012. prvo sa Angelom Merkel, onda i na izborima kako je prošao. Mislim da je to opasnost za Aleksandra Vučića, ako ode predaleko u popuštanju tim strujama, u proveravanju svako jutra da li javno mnjenje antivaksersko, da li javno mnjenje protiv Prajda, da li javno mnjenje za rusku agresiju u Ukrajini, da onda te snage postoje u momentu toliko jače da je jače i njega. Igranje sa tim od 2000. do danas je koštalo mnoge i vlasti i mnogi drugi stvari. To je prosto nešto. Ali mi možda... A zašto ne misliš da... Pa Moskva naravno da utiče kao što utiču i drugi centri moći ovako ili onako. Ali zar vi mislite da to nisu ljudi koji zaista
tu su ljudi koji zaista u to veruju. Neće nikakav Kremlj. Neće Kremlj. Uopšte ne sumnjam. To je najveći broj izašao zato što zaista misli tako. Ne, ne, to je nešto. Što godinama to čita. Meni je simptomatična organizacija i ta logistika i to sve. Tu se podrška dobija. Ali to da ima ljudi koji u to veruju, pa pobogu. I da imaju pravo to da iznesu na miran način i to također nesporno. Sve to, ali ajte dajte onda to pravo i nekima drugima koji isto žele mirno da prošetaju, nikog ne ugrožavaju, mislim na Euro Pride, u suštini najviše smeta taj deo euro. Da je običan, po znacima navoda, Pride, možda bi i prošlo. Svih ovih godina, ne zaboravim. Ne, boga mi, od kad je ova garnitura na vlasti, Pride se održavao normalno. Nemojte da zaboravite. Znači, nije bilo uopšte ni incidenata, ni ekscesa. Gradonačelnici Beograda su bili na Prideu, neki od ministri, premijerka. Sve se to toliko normalizovalo da sam ja mislila da će i ove godine sve to proteći onako kao i prethodnih godina. Nažalost, izgleda da neće moći. Imaćemo mi temu posle 9 o tome. Biće adekvatni sagovornici. Ne, nije sporno. Pa nemojte tako. Onda isto ih stavljate u... Getoizirate. Ne, pa ovo što hoćemo vas da iskoristimo za druge teme kao što je Kosovo. I mi straight imamo neko mišljenje. Jeste, slažem se, da. I treba da ga... Pa evo ti argument. Ne, ali ovo nije tema Pride. Ovo mislim, stvarno nije tema Pride. Ovo je tema opšteg usmerenja društva. U anti... Pride kampanji čuju da oni koji su za Europride, oni su u stvari i za NATO i za nezavisno Kosovo. Jasno je o čemu se radi. Pa naravno. Ajde, pustimo to. I prenose majmunske boginje i ne znam ja šta sve. Sve je to u tom korpusu za vakcinaciju. I to je velika opasnost za širenje COVID-a, ovakve litije nisu i tako. Mislim, čuli smo svakakve od ozbiljnih političara. Pune su novine, spekulacija ko će biti u vladi. Baš pune. Sve punije. Sve punije, da, tu nešto sad. Tebe nešto nisam video na naslovnim stranama. Nisi čitao Kurir juče. Ne, ne, danas nisam vidio. Vidao sam je juče. Ja nisam. Ajde, kaži za početak, je li bilo nekih razgovora? Nije. To pa ja to, ko god me pita, ja kažem. Nije bilo, nemojte da me... A, nemojte... Dobro. Mediji me kandiduju, hvala im, ali... Roberto, tu sam se slobom... Naravno, da ne. Ali to je svake godine ista vrsta društvene igre. Kladionica, naslovni strana... Kako sastaviti vladu, posle svakih izbora. U redu, ostavimo mi sad kadrovska rešenja, vidjet ćemo šta će biti, nego šta će biti. Pa u realnosti to radi neko drugi. Mislim, medijima je to interesantno, naravno, posle svakih izbora. Da, ali šta je, Milorade, najveća dilema? Da li će biti stroga politika kontinuiteta ili će biti nekog umerenog malog diskontinuiteta. U kom smislu kontinuiteta? Šta ti misliš? Politike. Koje? Državne politike. Da, ali kog dela politike? Mislim, vlada je imala razne smerove politike. Pa nisam mislio na poljoprivredu. Pa ne znam, na spoljnu politiku. A eto, tu će baš izgleda doći do promene. Spoljna politika i eventualno, šta ja znam, energetika. Pa evo, ako se sjetite, posle izbora bilo je povika SPS će ispasti iz vlade, SPS je proruski, SPS je, ne znam, blizu Putinu. Sad ispada će SPS imati više ministara nego ikada. 5-6 komada traže. Tako je. I to opet ista šestorka, pazite. I vidim da se baš nervirao. Njega to nervira što su... Šest istih ljudi imaju. Pročitali ste sada i druga imena. Ne, ne, pa nikad nisam i Braunovića. Jedino je novi Ratko Nikolić. Ja mislim da je to onaj rukometaš. I Braunović iz Srbija Šuma. A Braunović, ne znaš ko je Braunović. I Braunović, da. Da, ali ovaj... Ali u svakom slučaju, iz, naravno, kadrovskih rešenja za neka od tih ministarstava, ključnih, kao što su unutrašnji poslovi, spoljni poslovi, ne znamo, odbrana će se videti, naravno... To što sam pitao. Tako je, da. Ali neće tu doći suštinski do, ne znam, sad neke drastične promene ovakve ili onakve. Ali već kad vi promenite neke ljude koji su bili poznati po nekim stavovima, rečenicama, izjavama, vi već dajete neki signal. I to će biti interesantno da vidimo da li se to desi. Da povežemo neka lica sa nekim... Ne znamo, vidjet ćemo. Ali činjenica, Suzana, da ajde da kažem, sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost, odnosno koordinaciju službi, kako se već to zove, da, Ivica Dačić jeste iznenađenje. Pa, moglo bi se reći da jeste, da.
pa u onolikoj meri u kojoj je, recimo, predlog pa i imenovanje Vladimira Orlića za predsednika Narodne skupštine. Njegovo ime se nije po medijima, baš, ili bar ja nisam dovoljno pratila. Te dovoljno pratila. Ali ja mislim da to nalepiti SPS-u da su proruski, mislim da to nije baš tačno. Pa Ivica Dačić je taj koji je potpisao briselski sporazum, koji je bio premijer kad su otpočeti pregovori sa Evropskom unijom sad. Šta oni... Da lepiš taj epitet, vi ste kažen. Ko? Ja? On je vre bio za Vesnu Pešić De Gaulle ili Churchill. Churchill i De Gaulle, da. Jedan je bio, sad ne znam ko je bio Churchill, ko De Gaulle, nikad nismo utvrdili. Čitala sam u te poruke, tako da... A mislim, ne treba pojednostavljivati tako crno-bele stvari. Zna se, stavljati ih crno-belo, zna se ko su bili prononsirani eksponenti ruske politike u vladi. I ako njih ne bude bilo u sledećoj vladi, to će već neka poruka biti. Ako ih bude, i to će biti poruka isto i nastavit ćemo da ovako laviramo istok-zapad, da budemo tu na vetrometini. Pa, Bože moj, preživjeli smo ovoliko, preživjet ćemo mi i dalje. Nije poenta u tome. Preživljavamo. Pitanje je da li ćemo... Biće popis stanovništva sada, ali tako? Upravo, to sam tamo. Preo videli smo... Pa se suočimo s realnošću. Ne znam da li će ti svi koji zagovaraju te neke stvari, da li oni misle da ovo društvo demografski može da preživi bez da je deo Evropske unije. Ja sad ponovo vraćam. Ja sam siguran da oni ne razmišljaju o tome da im je to sve super. Ja se bojim, ukoliko rezultati popisa budu onakvi kakvi pretpostavljamo, ja recimo to vozim bicikl po Vojvodini, odem sad u neko selo i razgovaram s meštanima. Pogledam rezultate popisa 2011. To je poslednji popis pre 11 godina. Selo imalo 1000 stanovnika. Pitam sada, kaže, ne spava više od 500. To bi što, na spavanju nemamo više od 500. U sred Vojvodine, plodne, Bačke, znači selo i takvi slučajeva, a sad zamisli neka istočna Srbija ili neka planinska mesta. Znači, mi zaista moramo biti jako pametni u tome kako ovo društvo preživi u demografskom smislu, ekonomskom, da motivišemo ljude da ostanu. Nisam siguran da će mnogi mladi ljudi biti motivisani da ostanu u ovoj zemlji gledajući ovakve slike i slušajući svaki dan ove iste priče, ove iste teme, taj drugi svetski rat, te 90-te. Malo odete po Evropi negde, vi vidite ljudi pričaju more, hoće jesti ribu, hoće jesti povrće, koliko je došlo turista, koliko nije. Mi u ključnim vesti iz Srbije ovaj proklinje, ne znam, premijerku, vladika, ne znam, preti ovima, navijači Partizana postrojavaju ove, kako se zove, igrače. Mislim, stvarno, kada se isključi čovjek malo i na trenutak uključi kao da smo... Neki policajac uhapšen, te sarađivo, te delio oružije. Ali policajac. Ajme, recimo, u Hrvatskoj ne postoji, Suzana, ispravite, ne postoji ministarstvo, ni premijer, a da neko nije bio ministar u zatvoru. Znači, sva hrvatska ministarstva, po jedan ministar je bio u zatvoru u zadnjih 20 godina, premijer je bio u zatvoru, župani, gradonačelnik Zagreba, svi. U Srbiji u zadnjih 20 godina u zatvoru je bio bivši ministar Saša Dragin, je li tako? Je li bio još neko? Predrag Pupalo. Ili bio? Bivši ministar. Znači, dok je bio ministar, nije bio niko. I Dulić. U Zagrebu je samo indeks, isto kao bivši, ali u Zagrebu je samo indeks HR portal skinuo 7 ministara, koliko ih je bilo u zatvoru. Znači, mi zaista tu dosta kaskamo i ne možemo mi ni krenuti da optužujemo... Vidjet ćemo sad posle ove pljačke... velike naftne INE. U INE, tako je, da. Policija Hobodića. To su sve na svoje strane. I to sam za spoljnu politiku ne bez razloga. Zato što je juče ili preključe Dragan Đilas, kao ipak predsednik jedne opozicijne stranke ozbiljne, rekao da Srbija mora da uvede sankcije Rusiji, to je nova vlada, inače će biti katastrofa. U tom smislu ne mislim da je zagovaranje sankcija, baš zbog toga što si ti rekao, nešto što donosi političke poene. Naprotiv, suprotno. Pa je on to ipak rekao. Pa me interesuje da li... Je li dobio odgovor danas u nekim od tabloida? Je li dobio? Nema ga. Ako mislite da ga sada razvlače... Da. Ne, ne.
Nema. E, pa sad... Pa ono, NATO, znači? NATO Đilas hoće sankcije i tako. Nema toga, nema, NATO. Nema toga ni juče ni danas. Dobro. Pa, gospodin Đilas, ovaj, kako se zove... Bez Šolaka. Da, da, da. Dobro, da, zašto bi to rekao kada to ne donosi? Ne, prvo da kažemo, nisu izbori u oktobru. Popis stanovništva je u oktobru, ne izbori. Mislim, do izbora ipak ima vremena do 24. Po pravilu bi trebalo da bude do 26. Znači, ok, ja razumijem da se neki potezi govore i nešto se donosi ili govori ako su izbori za nedelju dana ili mjesec dana, ali pobogu. Mislim, svaki dan, ja sam čuo anegdotu, ali kaže tačna informacija da je Jovanka Broz sahranjena u kući cveća, iako nije postojao nijedan pravni osnov, zato što su to jutro dobili istraživanje javno mnjenje koje je reklo da većina stanovnika Srbije misli da je... Da je to sam čuo, ali to vam ilustruje, to vam ilustruje da se i najbanalnije stvari rade tako što se sačeka utrošnje istraživanje javnog mnjenja i onda se neko sahranje, ali normalno građe kad pitaju Ludovica treba leži tamo gde je pokojni muž, slagali se ideološki s Titom i onko da ili ne, naravno treba to leži. I ona je tu sahranjena. To je ono prilično pouzdana informacija. To je problem. Da su izbori preksutra, možemo da oprostimo svakove demagogije i populizam. Ali to što si ti rekao, pa valjda se politika pravi po tome u šta veruješ, pa ajde malo izgubiš sad u septembru i oktobru 5 poena što si, ne znam, dopustio Pride, pa ćeš to da nadoknadiš u novembru i decembru kad cela Evropa bude to 100 hladnih zima bez ničega što čitate, a mi budemo sve divno krasno. Mi u majicama i u šortu. Ali zar to što si sad rekao, Suzana, zar to ne, kako da kažem, zar to nije argument da vlada teške odluke odmah na početku donese, a ne kad se približe izbori? Pa ja sam odavno prestala da predviđam, jer sam dugo godina verovala upravo u to da se na početku mandata donose teške odluke, završite, i onda možete da radite ono što ste kandidovali na izborima, programe i tako dalje. To se maltene nikad nije desilo. Da se na početku mandata te teške odluke, jer da jeste, pa već bi valjda posle svih ovih godina kosovsko pitanje možda bilo rešeno ili blizu rešenja. Ne. Postoje stvari koje se odugovlače plus minus beskonačno. Jedna od tih stvari će biti i to pozicioniranje Srbije u ovoj podeli koja je jednostavna, a užasno kompleksna istok-zapad. Dakle, mislim da tu neće biti tih nekih ogromnih iskoraka, kopernikanskih obrata. To se ne radi. To se nije ni radilo. Srbija se usmerila odavno prema Evropskoj uniji. Pitanje je samo kojom brzinom i kada će stići tamo. Posle 20 godina... Ti to govori sa naše tačke gledišta. Ja sa naše tačke gledišta... Ali sa njine, što bi rekli... Sa njihove tačke gledišta, oni, nažalost, neke konkretne korake u proširenju ne planiraju još uvek. Dakle, mi imamo proces koji smo počeli, mi treba da se fokusiramo na te unutrašnje reforme koje imate zadati okvir, imate sve već pripremljeno. To je to. Kada ćemo iskoračiti brže prema Briselu, pa to teško da od nas zavisi. To posle ovoliko godina, ja ću to uvek da kažem i tako se posvađam sa onima koji kažu od nas zavisi. Ne, od nas zavisi ovo unutra kako je kod nas. Od nas apsolutno ništa ne zavisi da li će Savet Evropske unije da donese ovakvu ili onakvu odluku glede proširenja. Je li zavisilo od nas da li će dati kandidatski status Ukrajini i Moldavi i da li će zaobići Bosnu i Hercegovini? Pa nije zavisilo. Ali često se sve češće čuje baš nešto što je suprotno tog što ti tvrdiš, a to je... Pa to će uvek reći iz Evrope, od vas zavisi. Ne, ako mi ne budemo aktivni, neko drugi će doći popuniti prazni prostor. To se slažemo, to se dešava. To se dešava i jedni drugi... Ko neko drugi je već došao, jer su slepi i gluvi i nemi, šta? Jedni i drugi će postajati sve nestrpljiviji. Nije 1948. Nije hladni rat, prosto nije takva situacija u kakvoj je Titu bilo teško da donese onu odluku 1948. Ali je doneo, odmah dobio ogromnu pomoć sa Zapada, uspeo da pliva narednih par decenija. Prosto danas nije tako. Ono ja stalno ponavljam da je to nedolaženje... Pa nama je teže, u svakom slučaju. Današnja pozicija je teža. A Tito je mogo da očekuje u
ulazak ruskih trupa iz Mađarske, Bugarske i Rumunije. Šta mi možemo da očekujemo? Ne možemo sigurno da očekujemo ulazak ruskih trupa, jer oni nisu našim granicama. Mi možemo još neke litije. Da, možemo litije, ali taj nedolazak Lavrova, to smo pričali, mislim, i prošli put je bila pokazna vežba iz geografije gde se mi nalazimo, ako je neko zaboravio ili ako neko nije imao geografiju u sedmom razredu. Znači, oni su pokazali, ako želimo fizički da sprečimo neko da dođe, taj će doći jer ste vi okruženi sa svih strana zemljama NATO Saveza i Evropske unije. Tačka. Da ste Belorusija, da se graničite, naslanjate na Rusiju, bilo bi vam lakše. Pošto smo tu, a pošto imamo zatečeno stanje koje vidimo na naslovnim stranama tih svih novina, onda nije lako. Sigurno nije lako. I sad pitanje je na koji način pomiriti geografiju koja kaže jedno, logiku koja kaže to isto, i mentalitet i lejere silne naslage godinama unazad koji su produkovali to. Pritom ja mislim da pola onih koji su izašli recimo na te litije, pola tih mladih bi vrlo rado otišli na taj isti zapad. 99%. I to bez ikakvog problema. A onda po ovim otrovanim i otrovnim društvenim mrežama odande pričali kako je. I to se redovno dešava. Tamo užasno loše sve kako Srbi izdržite. Otprilike kao što nas je jedna od ovih sila bodri kako mi da vratimo Kosovo, znate, da uđemo s vojskom, da to završimo za jedan dan. Tako. Dobro, ajde sada da, kad smo već pomenuli Kosovo, moramo to prokomentarišemo. Pa, evo, upravo ste vi pomenuli sastanak koji Šolc priprema. Odluka da se, ajde da kažem, sprovede ono što je 2011. potpisano, ali na način da mi ukinemo ovaj ulazno-izlazni dokument, a Kurti da ga ne uvodi sa disklaimerom na granici. Kaže mi to na srpskom, da je narod razumije. Pa ne mogu da, kako bi to preveo, kao odricanje. Kako bi preveo? Napomena. Ali nije samo napomena. Napomena možda bude opšta. Odricanje od odgovornosti. A tako nešto, gde nešto tvrdiš da nije. Da. Teško je povesti. Pa znate, posle svake knjige, filma, kaže, stavovi autora ne izražavaju nužno i tako dalje. Nisu namenjeni ismejavanju. Pa da, to je disclaimer u suštini. A svaka sličnost je slučaj sa stvarnim likom. Ali mislim, sve, kako god da se to zove na papiru, sve je bolje i mislim da je to okej. Sve je bolje od tenzija, od pretučenih starica koje smo videli pre par dana, od zatrovanih medija, od te teme. Kako god to neko formuliso, što bi rekli, vikaj me Lonče, samo ne polupaj me. Tako da mislim da je to... Ali ipak ima i, kako da kažem, napada. Je li tako, ovaj tvoj omiljeni političar, juče si ga pet puta pominjao. Jo, koji? Koji, majke ti? Koga si juče pet puta pominjao? Mnoge pominjam po pet puta. Vuka. A Vuka ovog Stankovića? Nije, Vuka Jeremića. Pa dobro, čovjek je rekao svoje mišljenje. Pa nije sporno, ali to je taj lov kao, aha, kad će da prizna Kosovo, aha, da li sad ovom odlukom prizna? Kao da će ga na tome nakladati. Pa onda onaj izraz, ono obožavam kad tako ozbiljno kaže, eksplicitno, implicitno je. Sada je implicitno, a bit će jednog dana eksplicitno. U stvari ništa ne razumemo. A u stvari ništa od toga se nije desu. Ne postoji država koja je priznata preko registarskih tablica ili ovih deklaracija za prelaz. Pobogu, stvarno. E, ali to je interesantno što ako... Tu temu, to, evo sad ćemo, pa 10 godina vrebaju, kad će Vučić, aha, je li priznao sad, je li priznao, pa nije, pa šta radimo, idemo dalje. I onda se čude što nisu privlačniji biračima kad zastupaju neke retrogradnije stavove, mislim, od onih protiv koji se bore. Idemo u dijalog u veri da ćemo se dogovoriti. Ja to tako posmatram, ceo ovaj proces. I da ljudi žive, putuju, trguju, dolaze, sportisti da idu. Da dođu i oni na ovaj sajam vina koji će početi preksutra. Pa, generalno, ako se zalaže za otvoreni Balkan i proširenje otvorenog Balkana, za ovaj su zakasni, da. Onda, kako da kažem, ali evo, Albanci su Albani. Putovanje sa ličnim kartama je nešto elementarno. Albanci su na Kosovu. Znači, ako mi možemo
između oslova zbog personalno dobrih odnosa predsednika, jel tako, Vučića i Rame. Ako možemo imati jednu normalnu komunikaciju sa Albancima, letove, rekao mi ambasador, bilo je 100.000 srpskih turista u Albaniji, nijedan incident nije bio, nijedan popreki pogled. Samo da smanje cene, pa je bilo mnogo skupo. Pa sad je možda, ali u početku, za vreme pandemije, znam da je masa ljudi išla tamo. Nije bilo nigde jeftino. Znači, ako možemo sa Albancima iz Albanije, zašto ne bi mogli sutra sa Albancima, sa Kosova, koji su uživjeli u toj istoj nekoj državi sa nama, ovi su bili pod Enver Hođom tamo 40 godina. Znači, prosto to je neki pravac. Nisu to sa nekim Marsovci, pa sad s ovima možemo, s ovima ne možemo. Možemo, ali kao što Suzana rekla, sedeti, dogovarati se, pričati. Jel očekuješ, Suzana, dogovori i oko tablica? Oko tablica, pa mislim da su tu manje šanse. Manje šanse da se vrate te statusno neutralne tablice koje su bile. Pa ne, to mi predlažemo, ali oni neće. Ali to je već dva puta. Bio je dogovoreno, tako? 2011. su uvedene. Mi smo tražili 2016. da se još pet godina produže. I to je isteklo. Sad ovi neće i gotovo. Ali ako se i tu nađe modalitet, to bi bilo sjajno, stvarno. Mislim da bi relaksiralo. Ima još dva dana, vidjet ćemo. Ali ne. Nije 1. septembar dan D, nego kad počne, kad istekne taj prelazni period od dva meseca, što je Kurti rekao, kada će početi sa primjenom. Ovdje postoji nerazumevanje, zato što svi misle da su u pitanju naše i njihove tablice. Naše, kad kažem naše, tablice Srbije i tablice Kosova, Republike Kosovo, nisu sporne. One sada se lepe stiker preko grbi. Stikeri, tako je. Sporne su samo one treće tablice koje se izdaju u Srbiji, a nose gradove Kosova. Sve meni je jasno, ali zbog gledalaca vredi to. Još nekoliko putovanja gospodina Eskobara na liniji Beograd-Priština, mislim da će se rešiti te stvari. Šalu na stranu, mislim da je vidno američko uključivanje sada uz dužno poštovanje prema evropskim naporima. Ali neusmjerno. Ne, naravno. Što neuspeni? Pa može nešto staviti na papir. Pa vidiš da uspeni se sprovode, kako da kažem, jasnije nego pismeni. Šta je, na primjer? Ako je to princip... Mene su učili da je reč ugovor. Tako da... Na papiru piše zajednica Srpske opštine, koja se sprovode. E, to je sledeći... 20 sekundi do kraja. To je sledeći kamen spoticanja. Da nam dođite ponovo, a mi da najavimo šta ćemo gledati. Kaži hvala. A rekao sam, moramo da vam zahvalimo da nam dođete ponovo. I sad kažem ponovo, do kraja jutra, znam da ćete doći.